I ćao, dobrodošli u moj novi vlog. Šalim se, nisam ja vloger, ali umem da snimim i umem da montiram. Šta će mi Mančmelo? Poslednje vreme na društvenim mrežama kruži videoklip kako smo celog života pogrešno otvarali Mančmelo. Kako to misliš, celog života smo pogrešno otvarali Mančmelo? Da ne bi bilo neke zabune, kao šatoru 40 godina smo pogrešno otvarali Mančmelo. Nemoguće. Jer kako bi sad onaj Mančmelo bio po jedan da smo ga mi pogrešno otvarali i da ga nismo otvorili? Postoji samo jedan način kako se otvara Mančmelo. A on ide ovako. Sad će Bođa da vam pokaže kako pravilno da otvorite Mančmelo. Dakle, kutija Mančmelova. Treba vam za ovaj eksperiment kutija Mančmelova. Kutiju Mančmelova uzmete ovako sa ove bočne strane. S bočne strane. Otvorite lepo. Ovo. Tako. Lepo. Otvorite. I odmah dva. Jer odmah dva Mančmelo. Jedan bacite drugaru, kolegi ili ko vam je već prvi pri ruci. Drugi. Jedete. Ne brinite, nijedan Mančmelo nije povređen tokom snimanja ovog videoklipa. I love you so much. Naravna stvar, imate odmah kutiju za đubre. Samo mi cepajte manč, nema veze kako ga otvorete.